U Srbiji je do sada vakcinisano preko 44.000 ljudi, a od jutros vakcinu je primilo više od 15.000. Te brojke će se narednih dana značajno povećavati budući da je krenula masovna vakcinacija širom zemlje. U Novom Sadu je za to namenjen Novosadski sajam, gde je pre svega nekoliko trenutaka zatvoren punkt. Maja Guzija nam prenosi kako je protekao prvi dan imunizacije na toj lokaciji. Majo, koleginica Laura nas je izveštavala, jutros je bila velika gužva, ali se nije dugo čekalo na vakcinaciju. Kako je protekao dan na sajmu? Tako je, Nado, od jutros od 8 časova pa sve do 18 časova je vakcinisano, kako smo ovde na licu mesta saznali, 1140 sugrađana. Uglavnom su to bili stariji sugrađani koji su ujedno procenjeni kao najrizičnija grupa. Nakon njih će biti vakcinisani svi oni koji takođe spadaju u rizične grupe. A kako je to sve izgledalo u toku dana, zabeležila je naša koleginica Laura Vujković, tako da predlažem da pogledamo njen prilog. Već prvog dana do 13 časova medicinski timovi u gradovima uspeli su da vakcinišu 13.000 ljudi, saopštio je predsednik Aleksandar Vučić. Mi ćemo da nastavimo i sutra ćemo pokušati da oborimo rekord, da idemo na 30.000 vakcinisanih ljudi. Neposredno pred otvaranje u 8 časova, oko 150 uglavnom starijih Novosađana strpljivo je čekalo red za imunizaciju. Za svega sat vremena svi su krenuli kućama, vakcinisani Sinofarmovom vakcinom. Ovo je toliko dobro organizovano. Ja sam pre 15 minuta stigao ispred zgrade i sad izlazim potpuno završen posao. Organizovano sve perfektno, neviđeno. Ponosan sam na sistem rada i hvala lekarima i sestrama. Dobro uhodani i obučeni lekarski timovi u 8 improvizovanih ordinacija na Novosadskom sajmu u rekordnom roku pregledali su i vakcinisali i veći broj od predviđenih 720 prijavljenih građana za danas. Na portal se do sada prijavilo preko 25.000 Novosadžana. Od 720 naših sugrađana koji su juče bili na listi i najviše je onih koji su preležali koronu. Više od 45% je juče bilo takvih. Verujemo da je potrebno da vakcinišemo negde oko 70 do 80.000 Novosađana kako bismo postigli odgovarajući kolektivni imunitet i praktično završili sa ovom epidemijom. Što pre shvatimo da je ovo jedini način da se izborimo sa COVID-om, pre ćemo se vratiti normalnom životu. Od ranih jutarnjih sati redovi ispred punktova širom Vojvodine. Masovna imunizacija počela je u Kikinskom udruženju penzionera, Somborskoj sportskoj hali Mostonga i Zrenjaninskom domu zdravlja, dok će punkt u zgradi Nove opštine u Subotici od sutra početi sa radom. Masovna vakcinacija počela je i na jugu Srbije i u Nišu su građani vakcinisani kineskom vakcinom. Mislim da je to u ovoj situaciji jedini spas. Da konačno izađemo iz kuća, da se slobodno krećemo. Vakcine se razlikuju po tehnologiji izrade, ali je konačni rezultat približan, izjavio je epidemiolog Branislav Tiodorović nakon što je u Niškom domu zdravlja primio vakcinu. Zar nije dobitak ne otići u bolnicu, da ne bude teške kliničke slike i što je vrlo važno, prevencija smrti? Vakcinu bi trebalo da primi što veći broj ljudi u što kraćem roku, smatra virusolog Milanko Šekler. Ukoliko bi se vakcinacija razvukla na godinu dana, inficirali bi se svi kojima je imunitet nestao, dodaje on i zaključio da bismo tada ušli u vrzino kolo. Čuli smo prilog koleginice Laure Vujković. Ono što bih žela da napomenem je da do kraja nedelje sugrađani koji se budu vakcinisali u ponudi imaju 5500 doza Sinopharm vakcine. U narednom periodu očekuje se 20.000 doza Pfizerove vakcine i nekoliko stotina ruskih vakcina za koje se takođe očekuje da pristignu. Takođe, ono što je važno da spomenem je da i oni sugrađani koji su vakcinaciju prijavili na portalu E-uprave, a nisu dobili zvaničnu potvrdu da mogu doći vakcinaciju, to svakako mogu učiniti bez obzira na potvrdu narednih dana. Nado?